Svano je lep i sunčan dan. I Bubi se budi. Bubi je naša maca koja ima 2 godine i ovo je Bubijev dan. I vreme za buđenje. Bubi baš i ne voli jutro jer mu je teško da izađe iz sna, pa je iz kreveta. Vreme za umivanje nakon doručka. Bubi je najsrećniji kada na terasi može da uživa u cvrkutanju ptičica i zlatnim zrakovima sunca koji ga obasjavaju. I sada je Bubi već ogladneo. Vreme je za užinu. I Bubi će danas za užinu dobije kiksiće. On uživa u svojoj hrani i sprema se za nove avanture koje ga čekaju. Nakon svega toga, Bubi odlučuje da legne i umije se. Zatim je vreme za lov. Ovog puta je ulovio mušicu. Nakon lova, Bubi se umara i odlučuje da legne i malo se odmori. Bubi je omiljeno mesto za spavanje su stolica i kauč. Sada je vreme za ručak. Bubi je danas dobio sosić i kiksići za mace. Bio je veoma gladan, pa je ustao iz kreveta da bi ručao. Nakon ručka, Bubi se upućuje prema terasi pre nego što padne mrak. Nakon toga on se kreće prema krevetu da se malo odmori. Bubi je seo na svoje omiljeno mesto za spavanje, a to je stolica. Polako pada mrak. Bubi se sprema za krevet. I Bubi je pojao svoju večeru. Zatim Bubi dolazi u Janinoj moj sobu da se uspava. Zatim u kući gasimo sva svetla, palimo noćnu lampu i onda Bubi baš kao i mi ide u krevet.